ovde sam spavala ja, ovde spavala te, a ovde spava Anđelo. Jesu to bili lepi dani u Zadruzi? Da vam kažem iskreno, jesu. Da, ja sam bila srećna i zadovoljna što sam ja pored Teodore i što sam tu bila njena podrška, moralna, psihički, fizički, u svakom vidu podrške. Ništa mi nije bilo teško, videli ste i sami, i muzla krave, i sirila mleko, i čistila, ribala. Šta nisam radila, samo da sam pored njih, da oni budu zaštićeni, nisam više davala niko da ih maltretira i da ih dira. Da li je tako bilo lepo i pored Anđela? Da li ste i njega čuvali, mazili i pazili? Jesam. Ja mislim da jesam, što tiče moje strane. S moje strane mislim da je bio ispoštovan i sa njegove strane ja sam bila ispoštovana. Mislim da smo se lepo slagali i da u miru smo se razišli. Svi su očekivali susret vaš sa Sandrom Rešić, ispratili smo pred kamerama da je sve ok. Šta mislite o njihove vezi? Pa, ja sam zadivljena Sandrom. Meni se devojka sviđa, nevezano kad sam ona ulazila, kad sam videla koliko ja jednostavno hardoholičar sam. Cenim i poštujem druge koji vredni su, koji rade, tako da je Sandra jedna od tih, osim svojih talenata koje poseduje muzičkih, bila je vredna, radna, znači kad god sam došla, zatekla sam je da radi, tako da mislim da je prava osoba za Anđela. Da Anđela znam i celokupnu situaciju znam, da ga znam mnogo bolje nego što on misli da ga znam, mislim da je ona prava osoba za njega. A da li vam je žao što se raspala njegova veza sa Teodorom? Pa ne možete nešto da sastavljate ako nešto ne ide. Ja sam uvijek za ono bolje na vreme se razići nego kasnije. Ispostavilo se da nisu mogli više zajedno. Reality ko reality, svi su vam to drugačiji uslovi življenja i ljubavi. A kad izađu napolje nešto sasvim drugo. Jer svako se okreće svome svetu, svome pozivu. Tako da je mnogo teže, mislim, da je napolju nego što je unutra. Ovde hoćete, nećete, skučen prostor i morate da budete zajedno. A napolju se tek vidi prava situacija. A pričalo se dosta o uticaju njegove majke na njega i na taj njihov odnos. Šta je to što mi ne znamo? Šta se to je dešavalo iza kamera? Pa nije se ništa to dešavalo. Jednostavno oni smatruju da Teodora nije bila za njih, za njihovu kuću, da su oni nešto iznad. I ja to poštujem. Ja im sada zahvalna sam što je nisu hteli. A Teodora sam najveća muzička zvezda. Ne, nije to ni bitno. A da li je... jeste? Jeste, mislim da su izgubili, nisu to ni sami treba da vide i da znaju i da osete. Tu ne možete vi nekome da otvorite oči, ako neko, ja znam koliko moja Teodora vredi, ja znam kakva je moja Teodora, ali možda jednostavno stvarno nisu jedno za drugo. A kakav je Nino kao zet? Pa ja sam zadovoljna, da vam kažem iskreno. Jeste, da. Eto, i nemam problem, na primjer, i što je Teodori jako bitno, jer ona ipak imala taj vrstu stresa od porodice, za razliku od Anđelove porodice, prihvaćena je, jezda su i muzički akademski građani i sestra, i otac, i majka, profesori muzike, svi troje su, tako da prihvatili su je, srećna je, zadovoljna je, ispunjena je i to je to. E sad, dok će da traje, da li za ceo život ili će to da prekinuta bude ili je do kratko, dugoročno, kako ona odluči, tu je se ne meša. A da li najavljuju neka svadbena zvona? Da li ste pričali o tome? Ne, ali evo, sutra se useljava napokon u svoj stan, srećna je, ispunjena, kažem, kreće letnja turneja, šta će biti od veze, vidjet ćemo. A u tom stanju živeće sama ili sa Ninom? Pa ja mislim da će i Nino bude sa njom, ona je na mamu povukla, da voli da muža dovede kod sebe. Sad, ono što sad kad se već nalazimo ovde, ja sam teo da pitam, koja je najgora, najprljavija situacija koju ste zatekli, da vas je baš onako zgrozilo da povraćate? Pa, mnoge situacije, verujte mi. Znači, da se izdvoji, ne može da se izdvoji, stvarno su bili nemarljivi, štrokavi, aljkavi, mnogo sam bila besna zbog toga. Prikrivala sam nekad i svoju situaciju koliko bi nekad, što bi rekla u mom fazonu, j, mater, ali eto, ne možete, znači jednostavno ne možete da ih naučite ili su došli od kuće. Nekad sam kivna malo i na porodicu, verujte mi, na majku, na oca, jer kad negde dete pođe, ja mislim da treba da, pa barem na televiziji treba da zna kako da se ponašaju. Ali eto, oni ne znaju, takvi su. Znaš kako sam ja to smatrala? Kakvi su na radu, takvi su napolje i na delu. Tako da ja želim da oni uspe, koliko god uđem u reality, da bi uspeli, nešto stvorili. Ali vidi se tu radne navike, ali teško da postoje radne navike. I upornost. Vi ste imali specijalan zadatak u ovoj sezoni, a da li biste ušli u šestu sezonu kao učesnik? Pa da vam kažem iskreno, ne bi, zato što tad mnogo sam se, na primer, znam da budem ja jako opasna.
pa sam se mnogo puta i ustručavala zbog Teodore, jer ona nije vola da me vidi u tom stanju. Tako da ne bi ona to mogla da preživi sad. Ona mene da gleda na TV-u. Ona me moli ko Boga, nemoj nikada ti padne na pamet da ja moram s ove strane da te gledam. A da li ćete opet ulaziti u istoj ulozi u narodnu sezonu? Pa što se tiče Teodore, ona ne bi mi dala da uđem nikad. Ali eto, možda ću da uđem, da. Ne znam, vidjet ćemo. Na isti način, mislim. Pa na isti način, da, uđem sat vremena, eto malo. Ponekad mi drago da malo podelim tu moju energiju, jer ja stvarno imam energiju za tri života. Da ih malo postrekne da trebaju da rade, da ipak oni žive, rade, vidite i sami krevet do kreveta. Ako što ne počistite, onda... Hvala puno. Molim lepo.